Žiko, evo što, zbog čega sam pored ostalog odlučio da ti večeras budeš moj sagovornik. Ti si Subotice, Zrenjanin je tu blizu, to je neka vojvođanska košarka koja ima svoju neku boju, svoj miris, dobro ih znaš, pa još jedan derbi, veoma je teško igrati derbi mečeve, a mi igramo derbije za prvo mesto, pa da li se osjeća neka atmosfera slična onoj u oči Zemuna? Pa osjeća se atmosfera, dobra atmosfera u ekipi, to je prvo što treba da se kaže pred utakmicu i naravno svi se nadamo ovoj pobedi i spremamo se za ovo. Ovo nam je bitan meč, veoma bitan meč i naravno hoćemo da pobedimo. To što igramo derbije, to je dobra stvar i za nas mlađe igrače mislim, a i za publiku ovde što dolazi i što nas prati. I želimo da im pružimo dobre utakmice vama i da i dalje na sve da dolaze, da gledaju. Šta znaš o njima? Pa znam... Jesi igrao protiv njih? Igrao sam protiv njih, znam ja njih i od prošle godine i preprošle čak. Dobra ekipa, imaju dobro playmakera, to je njihova srž igre. Oko njega se sve vrti, njega mora da zatvorimo i jedna četvorka koja šutira i njega treba zatvorimo i... To je to. Reci mi, kada si došao i sada posle ovog vremena, ta vremenska distanca, jesi potvrdio sebi, ja okej, došao sam na pravo mesto? Jesam, to mogu da kažem. To sam ja već vidio posle možda drugog, trećeg kola, otkad sam ovde. Mislim da na bolje mesto nisam mogu da dođem zbog saigrača i zbog trenera i sve se nekako poklopio. Što kažu, kockice se sve poklopio. Ti si sa severa, mi smo ovde na jugu, mentaliteti su malo drugačiji. Jesi uspeo da se privikneš na ovu pirotsku euforiju i nervozu? Jesam. Pa nije mnogo drugačije, ali tu sam sa dva cimera koji su s juga, tako da oni su mi olakšali najviše da se lakše priviknu. Kako si primljen ovde među Piroćancima, Piroćankama? odlično. I na jednoj i na drugoj strani? I na jednoj i drugoj strani. Dobro, to je dobro i ono što treba reći to je da igramo derbi mečeve. Zaslužili smo da igramo derbi mečeve i to je nešto zbog čega se igra i zašto se živi. Pa da, to je i najbitnije i treba da bi napunili halu i da bi igrali i da se borimo za taj vrh. A da bi se borili za taj vrh tabele, mora da pobeđujemo u tim derbi mečevima i da pokažemo da vredimo kao ekipa i kao tim. I ono što želim ti kažem, što je poluprivatno, ali nije. Uvek posle svake utakmice dobijamo od Miće Vidanovića potvrdu da je napravio odličan potez kada je predložio da Žika dođe u Pirot. Pa jeste. E, čuješ Miću ponekad? Jel te zove? Pa slabo se čujemo, ali čujem se uglavnom. E ti drago što je predložio da dođeš ovde? Pa jeste. Drago mi je što se on je odavde. Miće je ime. Da, i on je predložio Mihajlu i drago mi je što su me poslali vamo i za mene je dobro i za tim vamo Pirot. Hoćemo li dobijem još jedan derbi? Hoćemo.